Ćerka Jennifer Lopez više ne želi da bude žensko. Amy je odlučila da sebe više ne definiše kao žensko i zahteva da se svako ko govori o njoj služi zamenicama oni. Ćerka Jennifer Lopez nastupila je sa majkom Jennifer na jednom događaju u Los Angelesu. Ona je potvrdila ono o čemu se pričalo već duže vreme, a to je da Amy više ne želi da bude žensko. To je sada definitivno potvrđeno na koncertu Jennifer Lopez, zato što je, kada je najavljivala svoju ćerku Amy, Jennifer rekla sledeće. Poslednji put kad sam ih pitala da nastupaju sa mnom, nisu hteli. I ovo je vrlo posebna prilika. Oni su vrlo zauzeti, uvek su bukirani i skupi. Košta me svaki put kada dođu, ali vredi jer su oni moj omiljeni partner za duete, rekla je J.Lo najavljujući svoju ćerku. Ako vam nešto malo zvuči zbunjujuće, to je zato što je koristila taj zapravo srednji rod kada je pričala o svojoj ćerki. Njena ćerka je na binu izašla u šorcu i košulji roze boje, u crnim čizmicama i crnom kačketu. Nosila je mikrofon u bojama duge kao znak podrške LGBTQ zajednici, a video njenog nastupa s majkom je pogledan stotinama hiljada puta. Dakle, Amy je sada u toj fazi, a čini se da je Jennifer to prihvatila i da je podržava u svakom mogućem smislu. Može da se desi da zaista želi da ne bude više žensko, pa u tom periodu dok se odlučuje ili šta već, ona želi da je oslovljavaju kao oni, ono šta već. Tako da, mislim, to je generalno sad i popularno u Americi, mislim, popularno, u smislu da se to u Evropi i kod nas još uvek ne radi, ali eto, pišite mi vi kako vam se dopada ćerka Jennifer Lopez Amy i šta mislite o svemu ovome. Subscribe-ajte se na Trending News.